Dolazimo do onog dela učenja u kojem se javlja gradivo koje možda može praviti problema za sve one koji tek kreću da uče programiranje. If-else naredbu koju smo radili u prethodnim videima, pa dosta je logična i lako je za razumevanje, znamo kako funkcioniše. Međutim, u današnjoj lekciji ćemo objasniti šta je to petlja i to ćemo raditi konkretno while petlju. I ovaj deo možda može biti problematičan, napred javljam, ali nemojte da brinete, svakako ću u ovom videu objasniti o čemu se radi, proći ćemo jednostavnije primere i onda nas vežbanje čeka u narednom videu. Ovo kažem iz ličnog iskustva, pošto kada sam ja počinjao da učim programiranje, ovaj deo mi je takođe malo stvarao problema, ali ne brinite, savladat ćemo mi to brzo, tako da ako negde dođe do zabune, nemojte da brinete. Dešava se u programiranju, i to dosta često, da mi želimo da ponavljamo neki deo koda. Jednostavno mi imamo neki kod i želimo da ga ponavljamo više puta. Da bismo mogli da ponavljamo neki deo koda, neophodno je da definišemo, odnosno da koristimo petlju. Postoje dve vrste petlji koje ponavljaju kod u zavisnosti od nekog uslova, to ćemo vidjeti kada budemo radili konkretne primere. Dve vrste petlji postoje, jedna je while petlja, jedna je for petlja i u naredna dva videa ću objasniti šta je to while petlja. Dakle, još jednom, petlja je deo koda koji praktično ponavlja neke naredbe, određeni broj puta u zavisnosti od uslova i jedna od petlji je while petlja. Evo da pokrenem samo sliku da vidite konkretno kako kod izgleda. Dakle, ključna reč za while petlju je while, kao što je za if naredbu bilo if. I kod while petlje postoji neki uslov, to je ovde navedeno u ovoj zagradi. I sad, zbog čega nam je uslov važan? Sve dok je uslov ispunjen, nama će petlja, while petlja ponavljati ovu naredbu koja se nalazi unutar petlje. Rekli smo sve što se nalazi unutar while-a je uvučeno jednim velikim razmakom. Isto važi pravilo kao kada smo radili i if. Sve što je u if-u mora da bude uvučeno jedan veliki razmak. Nemamo neke zagrade, samo moramo da vodimo računa o razmacima. I još jedno, dakle, imamo while petlju, počinjemo sa ključnom rečju while i postoji neki uslov. Sve dok je taj uslov ispunjen, šta god da je taj uslov, vidjet ćete kada budemo radili zadatke šta se mogu da budu uslovi. Dok je uslov ispunjen, nama će while petlja ponavljati ovu naredbu. Kada dođemo do trenutka da uslov nije ispunjen, onda while petlja praktično prekida se, ne ulazimo više u while petlju i samo nastavljamo dalje totalno van ove while petlje. To je nešto što za sad treba da znate. Dakle, while petlja ponavlja neki kod sve dok je uslov ispunjen. I sada ćemo početi da radimo sa zadacima. Biće mnogo jednostavnije kada krenemo konkretno da radimo. Napravite folder za 16. video, već je 16. I naravno otvorite Bible. Ja nisam otvorio, vama već možda otvorim pošto slušate aktivno, naravno. File, new file i evo ja otvaram ovdje sa desne strane i idemo na prvi zadatak, odnosno prvi primer kada govorimo o while petlji. Napisati program koji će 5 puta prikazati tekst, naučit ću da programiram u Python. Jel' tako? Svi to želimo da naučimo da budemo što bolji u ovom programskom jeziku i onako što više puta ponavljamo, to je onako bliži smo cilju. Tako da eto, za sad 5 puta želimo da napišemo naučit ću da programiram u Python. Ja ću ovaj program uraditi bez da koristim while petlju, dakle neću je koristiti, nego radimo na klasičan način. Ako želim nešto da ispišem 5 puta, pa napisat ću 5 printova. Idemo sa prvim printom, gde pišem tekst, naučiću da programiram u Python. Evo čisto malo da koristimo i engleski alfabet. Dakle, imamo jedan običan print, prikazuje nam se jedna rečenica i nemamo nikakvih problema. Hajde to da uradimo još 4 puta, dakle ja sam samo kopirao ovaj tekst, nalepio još 4 puta i praktično imam 5 printova koji će ispisati ove rečenice. Sačuvajte ovaj zadatak, ja sam već napravio folder za 16. časa, on je zadatak, zadatak 1. Danas ćemo, u ovom videu ćemo imati više primjera. Idemo na save i ako idem na run module, vidite da se prikazuje tekst 5 puta i to je apsolutno u redu i program radi. Zadatak je bio da se napiše tekst 5 puta, je li tako? Nismo zadatak ispunili. Međutim, postoji neki malo drugačiji način.
Stavit ćemo ovo sve pod veliki komentar, dakle 3 navodnika gore, 3 navodnika dole, čisto da se malo i podsjetimo ovih komentara. Dakle, sada ovo program ne vidi, mi smo ovo sakrili za program. Želimo da napišemo tekst 5 puta. Ta jedna rečenica se ponavlja 5 puta, to smo negdje uočili. Da bismo mogli da koristimo while petlju, neophodna nam je jedna, hajde da kažemo, pomoćna promenljiva, pomoću koje ćemo mi definisati uslov. Recimo, neka se sad, mi možemo da definišemo naziv te pomoćne promenljive kako god želimo, ja hoću da je zovem x, može da bude slovo i, može da bude slovo j, može da bude naziv pomoćna promenljiva, kako god vi želite, nego eto ja koristim naziv x, čisto da znate da ne mora baš x. I recimo, stavit ćemo da početna vrednost ove promenljive x bude 1 za početak. I sada, ja želim da prikažem ovaj tekst 5 puta, odnosno želim da moja while petlja da se vrti 5 puta. I moram da napišem takav uslov da koristim ovo x i dakle, da napišem uslov koji će mi omogućiti da se petlja vrti 5 puta. Počinjemo sa ključnom rečju while, to je nešto, dakle, naravno uvek počinjemo. I treba da podesimo takav uslov da, dakle, se petlja vrti 5 puta. Ako ja napišem x je manje od 6, šta ovo konkretno znači? Najlakše da se objasni na konkretnom primjeru. Ja sam napisao ovakav uslov. Šta to znači? Sve dok je uslov, sve dok je to x manje od 6, ja ću ulaziti u petlju. Moje x je manje od 6, x je 1. Dakle, ako stojimo ovako, mi ćemo svaki put ulaziti u petlju. Ono što je vrlo važno kod while petlje je da, dakle, mi imamo cikluse. Kada kažem da se nešto ponavlja, dakle imamo jedan ciklus, drugi ciklus, treći ciklus, odnosno jedno ponavljanje, drugo ponavljanje, treće ponavljanje. Na kraju svakog ciklusa mi treba da promenimo vrednost ove pomoćne promenljive, kako ne bismo ušli u beskonačnu petlju, i to ću objasniti malo kasnije. Za sada je najvažnije da uvek na kraju ciklusa moramo da promenimo vrednost za promenljivu x. Ono što ja želim da uradim je da je na kraju ciklusa povećam vrednost te promenljive za 1. Dakle, nova vrednost promenljive biće stara vrednost plus 1. Dakle, ovo što sam napisao znači da će na ovu postojeću vrednost biti dodata jedinica. Kako bi to izgledalo? Ja ću ovako, ovo vi ne pišete ništa, ja samo demonstriram. U početku x ima vrednost 1, uđem u while petlju. Da li je, neće piše, ima vrednost 1. Da li je 1 manje od 6? Jeste. Ja ulazim u petlju, odredim neki kod i dođem do ovog dela gde povećam x za 1. Sada je vrednost x-a 2. Vraćam se na početak petlje i proveravam da li je 2 manje od 6? Jeste. Odredim šta imam, povećam na 3. Da li je 3 manje od 6? Jeste. Idem do kraja, 4. Da li je 4 manje od 6? Jeste. Da li je 5 manje od 6? Jeste. Dolazim do trenutka kada se x povećava i postaje vrednost 6, vraćam se na početak i ponovo proveravam da li je 6 manje od 6, da li je uslov tačan. Uslov nije tačan, pošto 6 nije manje od 6 i automatski to znači, pošto uslov nije tačan, while petlja kaže dobro, uslov nije tačan, ja ne ulazim više ponovo u while petlju, nego nastavljam dalje. Recimo, odštampaću kraj, što znači da neću ući ovdje, nego idem direktno na ovaj put. Da zaključimo, dakle, u početku smo imali 1, pa smo povećali na 2, pa smo povećali na 3, pa smo povećali na 4, povećali na 5. Kad smo došli do 6, uslov nije ispunjen i ništa se ne dešava. Dakle, mi smo ponovili našu petlju 5 puta. I upravo je to bila poenta. Mi želimo da napravimo takav uslov pomoću naše pomoćne promenljive, tako da se petlja ponavlja određeni broj puta, u ovom slučaju 5. Jednostavno logično je da je uslov x manje od 6. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5 su brojevi koji su manje od 6, a na kraju svakog ponavljanja, odnosno ciklusa, povećavamo vrednost x za 1. Drugi uslov koji smo mogli da napišemo je x je manje ili jednako od 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 jeste manje ili jednako od 5, pošto imamo jednako. Da li je 6 sledeći broj manje ili jednako od 5? Nije, uslov nije ispunjen i ja izlazim iz while petlje. I to je to. Dakle, imamo pomoćnu promenljivu, na osnovu nje pišemo odgovarajući uslov i na kraju svakog ciklusa ja moram da promenim vrednost x-a
kako ne bismo ušli u beskonačnu petlju. To znači da nikada ne možemo da izađemo iz programa. To je baš pogrešno i to ću objasniti kako možemo da upotrebimo u našu korist. Dobro. I ovo je neki standardni šablon koji koristimo za while petlju, dakle promenljiva, uslov povećanje za 1, 2 ili smanjenje, vidjet ćemo. I sada između naravno pišemo ono što želimo da uradimo. A to je da ispišemo ovaj kod 5 puta. Dakle, kada uđemo u petlju, ja na ovaj način praktično ispisujem kod 5 puta. Ne moram 5 puta da pišem print, dovoljno je samo jednom ovako, ali da podesim ovu petlju koja će se vrteti 5 puta. Ovo kraj ću da obrišem, to da nas ne buni. I sada, hajde da pokrenemo program, da vidimo šta će se desiti. To je to. Program, odnosno rečenica je ispisana 5 puta kao što se od nas i tražilo. Da smo želeli 6 puta, promenili bismo uslov. Dakle, pomoćna promenljiva, mi je definišemo da li će početna vrednost biti 0, 1, 5, nije ni važno, ali opet na osnovu nje pravimo takav uslov da se nama petlja vrti 5, 6, 10, 20 hiljada puta. Sve zavisi od nas. I naravno, obavezno treba da na kraju ciklusa, odnosno pre ono novog ponavljanja, samo promenimo vrednost x-a, u ovom slučaju povećamo za 1. Biće jasnije, uradit ćemo još dosta primjera, ali mislim da je otprilike negde jasna priča, ali evo odmah prelazimo i na sledeći zadatak. Ja ću samo, zatvorio sam, nema veze, otvorit ću ponovo idle, greško sam zatvorio, tako da, evo, otvorit ću ponovo. I prelazimo na sledeći zadatak. Napisati program koji će prikazati brojeve od 4 do 20. Dobro, znači 4, 5, 6, 7, 8 i do kraja do 20, uključujući i 20. Čim imamo ovako neki opseg brojeva, normalno je da treba da definišemo jednu pomoćnu promenljivu i pošto imamo taj neki opseg brojeva od 4 do 20, logično je da će početna vrednost ove pomoćne promenljive x biti upravo 4, pošto od četvorke polazimo. I treba da napišemo takav uslov za while petlju da uključimo, dakle da se petlja ponavlja do broja 20, uključujući i broj 20. Jedan od uslova koji ja mogu da napišem, to je x je manje ili jednako od 20. I naravno, unutar ovog while petlje ja moram da napišem da je x jednako x plus 1 kako bismo na kraju svakog ciklusa povećavali x za 1. U početku je 4, pa 5, pa 6, pa 7, pa 8, pa 9, pa 10, 19, 20. Da li je 20 manje ili jednako od 20? Jeste, uslov je ispunjen i ja ću ući u while petlju. Da li je 21 manje ili jednako od 20? Nije, ja ne ulazim u while petlju i izlazim iz while petlje. Drugi uslov koji smo mogli da stavimo, evo stavit ću ovdje kao komentar u produžetku, to je x je manje od 21. To je drugi uslov koji je mogao da stoji. Da li je 20 manje od 21? Jeste. Da li je 21 manje od 21? Nije. I praktično nećemo da uključimo taj broj. I na ovaj način smo omogućili da se petlja vrti od 4 do 20 uključujući ova broja. Ono što je bilo poenta da se prikaže, to su brojevi, da prikažemo sve te brojeve. Dovoljno je samo da upotrebimo print i unutra da stavimo naziv te pomoćne promenljive, u ovom slučaju to je x, zato što se u x-u nalaze upravo ti brojevi koje ja želim da prikažem. Idemo na save, sačuvat ćemo ovo kao, ovo je greška, vi ste youtuberi, samo sekundu, evo ga 16-ica, zadatak 2, hajde da probamo da pokrenemo. Evo ga, na ovaj način smo prikazali brojeve od 4 do 20, uključujući i ove brojeve. Ako vam je lakše sad u procesu učenja, možete slobodno da pišete, da vidite šta će se dešavati. Evo imam ja i belu tablu, pa čisto možete sami da proverite, u stvari da probate da zaključite kako petlja funkcioniše. Evo samo ja navodim primjer kako bih ja to crtao. U početku x ima vrednost 4, da li je 4 manje od 20, to je tačno, ulazim u petlju, povećavam na 5 i idemo dalje. Da li je, evo ga petica, da li je 5 manje od 20, jeste, ulazim u petlju i tako idem redom. Pa onda, da li je 20 manje od 20, manje jednako, jeste, tačno je, ulazim u petlju, onda da li je 21, nije, i ja izlazim iz petlje. Čim dobijem ovo obrnuto t kao netačno, ili ako smo mi učili f kao false,
To je ona logička vrednost koju smo radili. Dakle, čim je uslov netačan, ja izlazim iz predmeta. Možda sam malo dosadan u ovom delu objašnjavanja, ali verujte mi, ići ću zaista u detalji, ponavljaću neke delove da bi apsolutno svima bilo ovo jasno. Pa nemojte da zamerite ukoliko već znate ovo ili ukoliko ste već shvatili čemu se ovde radi. Hajde da pređemo na sledeći zadatak. Cilj mi je da svi naučite, tako da zato se malo ponavljam, a ako imate pitanja slobodno pišite u komentaru, pa možda neko odgovori da li ja ili neko od polaznika, ono ko sluša stvari. Niste polaznici, ajde. Mi smo tu na YouTube-u drugari. Napisati program koji će prikazati svaki drugi broj od 3 do 50. To su brojevi 3, 5, 7, 9, 11 i tako dalje, do broja 50. Počnemo od pomoćne promenljive. Evo, promenit ćemo naziv čisto da, eto, neka se zove promenljiva. Mislim, apsolutno nema veze kako se zove promenljiva, možete da vi da birate naziv slobodno. I, pošto počinjemo od skupa brojeva od 3, početna vrednost će biti 3. Pišem takav uslov da uključim broj 50, ali da ne uključimo ni sledeći, to je 51. Sve dok je promenljiva manja od 51. To je jedan od uslova koji mogu da su potrebe. Drugi uslov je da je promenljiva manja ili jednako broju 50. Na kraju svakog ciklusa mi moramo da promenimo vrednost ove promenljive. Pa ćemo pisati promenljiva je jednako promenljiva plus neki broj. Stavit ću 1. I sada, mi smo ovde kada smo koristili, dakle mi smo povećavali promenljivu za 1. Imali bismo brojeve 3, 4, 5, 6, 7. U zadatku stoji da želimo da prikažemo svaki drugi broj u ovom opsegu od 3 do 50, zato nećemo povećati vrednost promenljive za 1, nego za 2. I u tom slučaju ćemo imati 3, 5, 7, 9. Svaki drugi broj. Upravo od ovog broja koji dodajemo promenljivoj zavisi da li ćemo prikazati svaki broj, to bi bilo sa jedinicom, svaki drugi broj, to bi bilo sabiranje sa dvojkom, svaki treći, četvrti, peti, deseti. To sve zavisi od toga koji mi broj ovde u stvari stavimo. I na ovaj način sam ja podesio da mi se prikaže svaki drugi broj. Pošto želim da ih prikažem, samo ćemo ići print promenljiva. Sačuvajte ovo kao zadatak 3. Vi ste YouTube, da, 16, zadatak 3. Hajde da pokrenemo da vidimo da li će sve raditi. Tako je, 3, 5, 7, 9 i poslednji broj u skupu je 49, pošto bi sledeći bio 51, on ne pripada tom skupu, tako da poslednji broj za prikaz jeste 49. To je svaki drugi broj. I ništa, završili smo i ovaj treći zadatak i hajde polako da pređemo na četvrti. Kaže, napisati program koji će prikazati samo brojeve koji su deljivi sa 5 u opsegu brojeva od 3 do 60, uključujući i 60. Ovde je naglašeno da moramo da uključimo i taj broj 60, podrazumeva se da ćemo uključiti i broj 3. Prvo što moramo da uradimo je da definišemo ovaj opseg brojeva. To je nešto za početak što moramo da uradimo. Dakle, počinjemo, eto, neka bude promenljiva i ovoga puta. Dakle, definišemo tu pomoćnu promenljivu kojom definišem kasnije uslov i polazimo od broja 3. Sve dok je i manje od 61, to je onaj uslov da prikažem broj 60, ali ne i sledeći broj, tako da se napisao odgovarajući uslov. I ovde u zadatku kaže da nema određeno da li mora svaki drugi, svaki treći, što znači da želimo da uzmemo svaki broj u razmatranje, tako da ćemo i povećati za 1. Tako da ja mogu da pišem i plus jednako 1, što isto znači kao i ono malo pre što sam pisao, i je jednako i plus 1. Ne mogu da se setim da li sam to objašnjavao u nekom videu, ali ako napišete ovo na ovaj način ili na ovaj način, to je apsolutno isto i nema nikakve razlike, ovo je kraći način pisanja. Pa ako sam objasnio zato čemu se radi, ako ne, evo sada ste upravo videli. Sad kaže ovako, treba da napišemo program koji će prikazati samo brojeve koji su deljivi sa 5. Ovde imamo još neki uslov, dakle ne želim da prikažem svaki broj, nego samo one koji su deljivi sa 5. Ja sam na ovaj način omogućio da mi se petlja vrti od 3 do 60, međutim imamo i ovaj odgovarajući uslov. Dakle, ako je broj deljiv sa 5, ja ću ga prikazati, u suprotnom neću. Samo to treba da zapišemo. Ako je
broj deljiv sa 5. Ako se sećate od ranih videa, deljivost smo u stvari proveravali sa onim procentom. Dakle, imali smo, ako je i procenat 5 jednako 0, dakle, ako pri deljenju sa peticom, taj broj koji imamo, pri deljenju sa peticom daje ostatak 0, što znači da jeste deljiv broj, mi ćemo onda taj broj prikazati. Dakle, ovo je uslov za deljivost broja. Dakle, da li neki broj deljiv sa peticom ili nije. Ako želimo da vidimo da li je deljiv sa 2, samo ćemo ovdje staviti dvojku. To je nešto što smo radili, možete da se vratite u prethodnim videima, značite o čemu se radi, tamo je detaljnije objašnjenje. Ako je deljiv sa 5, ja ću samo taj broj prikazati. U suprotnom neću, tako da nemam onaj else deo, nego ovo prva varijanta if naredbe, gde me zanima samo ako je uslov ispunjen. I to je to. Ništa, hajde da sačuvamo program. Da, i ovim završavamo zadatak. Hajde da sačuvamo program. Vi ste YouTube. Ovaj video i još neki video naredni će imati dosta snimaka, tako da nemojte da zamerite, ali suština je da prođemo sve kako treba. Hajde da, evo ga, 5, 10, 15, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 6, kao kad igramo žmurke. Mi smo volili kao male da igramo žmurke, pa smo tako brojali. Tako da, evo ga, to su ti brojevi od 5 do 60, to je taj opseg brojeva od 3 do 60, tako da su se prikazali samo oni brojevi koji su deljivi sa 5. Tako da, apsolutno program lepo radi. Tako da, odlično, to je to. Još jednom, prvo podesimo taj opseg brojeva koji imamo i onda unutar while petlje pišemo if naredbu u kojem u stvari pišemo te neke dodatne uslove ukoliko postoje. Hajde da pređemo na sledeći zadatak. I tu ima, čini mi se, više uslova. Jeste. Ne, ali nema veze. Napisati program koji će izračunati sumu brojeva od 1 do 100. Želimo da saberemo brojeve od 1 do 100. Sad ovo može da bude malo nezgodno. Kako? Prvo što moramo da uradimo je da omogućimo petlji da se vrti od 1 do 100, pošto imamo te brojeve i njih želimo da saberemo. Počnemo sa promenljivom koja će u početku imati vrednost 1 i definišemo tako da uključimo broj 100, ali da ne uključimo 101. While x manje ili jednako od 100. Na primjer, na ovaj način ćemo uključiti 100, nećemo 101. I na kraju samo svakog ciklusa ja pišem x je jednako x plus 1 ili ako hoćete kraću varijantu x plus jednako 1. Kako god vi želite. Ova druga je bolja varijanta i preporučuje se više, čisto eto da znate. Pa ću ja u narednim zadacima da koristim samo tu varijantu. Želim da saberem sve ove brojeve. Da bismo mogli da saberemo ove brojeve, neophodno je da napravimo jednu promenljivu u kojoj ćemo sačuvati tu sumu, odnosno taj zbir brojeva od 1 do 100. Tu promenljivu ćemo definisati pre ove while petlje, recimo zvaćemo je suma, i početna vrednost sume će biti u ovom slučaju 0. I sad šta je poenta? Kada uđem u petlju, imam jedinicu, ja želim nju da dodam u sumu. Odem na dvojku, pa onda dvojku želim da dodam u sum. Pa odem na trojku, pa trojku želim da dodam u sum. I tako redom sve brojeve do broja 100. Šta to znači? To znači da kada uđem u while petlju, želim da mi nova vrednost sume bude stara vrednost sume plus taj broj koji trenutno imam. Ovdje je već dobro da se koristi tabla, samo da ja uzmem marker. Ovo će malo biti duži video, ali nemojte da zamerite. Dakle, u početku će suma imati vrednost 0. X ima vrednost 1, kada uđemo u petlju, naša suma će imati vrednost 1. Onda x ima vrednost 2, mi ćemo da dodamo 2 plus 1, tako da će nova vrednost sume biti 3. Pa ćemo onda imati vrednost da je x jednako 3, 3 plus 3 bit će 6. I tako idemo do broja 100. Dakle, na postojeću vrednost sume, koja je u ovom slučaju 0, ja ću samo dodati ovu vrednost promenljive pomoćne koje mi praktično koristimo da vrtimo ove brojeve od 1 do 100. Sad, hajde samo da pokrenemo zadatak, sačuvajte ovo, pa ću vam napisati na malo drugačiji način, čisto da malo detaljnije ću ispisati da biste znali o čemu se radi. Dakle, ovo je zadatak 5. Ovako. I ako pokrenem,
ništa se ne dešava, zbog čega? Ja praktično računam sumu i to je sve u redu, dobit ću neki rezultat. Međutim, ja taj rezultat nisam prikazao korisniku i to je nešto što je vrlo važno. Ako želim da prikažem konačnu sumu korisniku, ja ću samo da print van ove while petlje, što znači da nije uvučeno ovako jednim velikim razmakom. To je van while petlje i samo ćemo napraviti ovako suma, pa recimo možemo dve tačke i da dodamo podatak koji se nalazi u promenljivoj suma. I ako pokrenemo program, dobit ćemo kao rezultat 5050, što i jeste tačno, suma brojeva od 1 do 100 je 5050. Hajde da idemo samo malo detaljnije da bih vam pokazao kako to konkretno radi. Ovo vi ne morate da pišete, ovo bi bilo rešenje zadatka. Dakle, suma brojeva od 1 do 100 može da se napiše pomoću Pythona na ovaj način. Dakle, ovako ćemo automatski raditi. Ali hoću samo da vam pokažem kako program radi u stvari. Napravit ću jedan print na početku. Ovako, reći ćemo stara vrednost sume, pa ćemo da napišemo koja je imala vrednost pre nego što smo dodali podatak. Onda smo dodali podatak, pa ćemo napisati ne print, nego print. Ovako. Nova vrednost sume, pa ćemo dodati, dakle, da prikažemo tu vrednost, ali pre toga, znači ovde u ovom gornjem delu možemo da prikažemo koji broj trenutno dodaje. Stavit ćemo ovako. Trenutni broj, pa ćemo samo dodati vrednost x. Biće jasnije kada pokrenem zadatak, ovo kaže ne morate vi da pišete. I evo samo zbog estetike, ja ću samo da stavim i jednu liniju, vidjet ćete kako će ovo ispasti. I kada pokrenem zadatak, još radi, ima dosta brojeva, sad čekat ćemo da odradi do kraja, evo ga. I sad, hajde da se vratim samo na početak. Šta se dešava? Stara vrednost, odnosno početna vrednost je 0, onako kako smo definisali. Trenutni broj koji imamo kada uđemo prvi put u while petlju je 1 i 1 plus 0 je 1. Vraćamo se na početak while petlje, dobijamo da je x2 i onda kažemo stara vrednost sume je 1, trenutni broj je 2, to što sam rekao, 1 plus 2 je 3. Da se vratim ponovo na početak. Sad je x3, to je evo ga trenutni broj, vrednost sume je tada bila 3, 3 plus 3 je 6, što je nova vrednost sume. Vraćam se na početak, trenutni broj je 4, vrednost sume je 6, 6 plus 4 je 10 i to je nova vrednost. I tako praktično ja dodajem sve ove brojeve dok ne dođem do kraja, a to je 5050, što je konačna vrednost zbira ovih brojeva od 1 do 100. I neću dugovlačiti s ovim videom, imamo još dosta primjera, to ću raditi naknadno, samo hoću da vam pokažem nešto mi je zanimljivo i to sam polaznicima svojim objašnjavao. Meni to bilo zanimljivo, pošto sam to radio u srednjoj školi, profesorka je objašnjavala, pa meni je zanimljivo da vam prenesem tu priču. Ima jedan učenik, to reću kasnije ime, koji je po kazni morao da sabere neke brojeve od 1 do 100. I evo ja ću vam pokazati na konkretnom primjeru, možda i znate priču, ali verujem da neki ne znaju, pa eto ne bi bilo loše da ovo pokažem. 7, 8, 9, 10. Hajde da pokažemo na primjeru sabiranja brojeva od 1 do 10. Ista logika je i od 1 do 100. Sad vidite broj 1, 2, 3. Koliki je zbir, samo da uzmem drugu boju, koliki je zbir cifara 1 i 10, odnosno prve i poslednjeg broja, zbir je, sad idemo dole, 11. Koliki je zbir onda, kada njih zanemarimo, ove brojeve koje sam koristio, koliki je zbir 2 i 9? Isto 11. Koliki je zbir 3 i 8? 11. 4 i 7? 11. 5 i 6? 11. Sad, šta je taj jedan dečkić zaključio? Da koliko postoji parova, evo ja ću sam uzem drugom boju, dakle imamo 1, 2, 3, 4, 5. 5 parova tih brojeva koji u sumi daju 11, tako da je zbir brojeva od 1 do 10 u stvari 5 puta 11, odnosno tih 5 parova puta 11 dobijamo vrednost 55. Dakle, ne moramo čak da znamo da sabiramo 1 plus 2 je 3, pa plus 3 je 6, pa plus 4 je 10, da idemo tako redom, nego samo brojimo koliko parova postoji kada sabiramo te prvu i poslednju i onda njih uklonimo. Idemo onda prvi i poslednji i tako sabiramo redom,
dovoljno je samo da se izbroji taj broj parova, dakle da vidimo koliko parova ima i da pomnožimo dakle, sa tim brojem, sa tim rezultatom sabiranja i dobijemo konačnu ukupnu sumu. Dakle, suma od 1 do 10 je 55, suma od 1 do 100 je 5050. Tako da se tom logikom mogu sabrati apsolutno svi brojevi i to je negde, da kažemo, zanimljiv način računanja. I toga se setio mali Gauss. Eto, to uđite na Google, izgooglajte, možete i na Yandex svejedno. Dakle, izgooglajte, kucajte Gaussovo sabiranje brojeva, pa ćete možda i da pročitate zanimljiviju priču, ja ovo samo skraćeno pričam, zato što smo već premašili termin za video, ali bilo bi mi drago da ovo podelim sa vama. Dakle, logika sabiranja brojanja parova i praktično dobijamo zbir ovih brojeva. Redu, dakle, neki skup brojeva. Nastavljamo u narednom videu ovu priču i možete napravite pauzu pošto ovaj video gotov, pa eto vidimo se za koji trenutak. U narednom videu nastavljamo sa vežbanjem while petlje.